i tako pišu mama, tata, baba i deda. Vrlo često njima je to dosadno i zato je najbolje ovo raditi svaki dan po malo, po minut, po 2, 3, 5, dokle god im drži pažnju, možda i neka sličica, neko crtanje, uglavnom malo po malo dete će naučiti da piše mama, tata, baba i deda. I onda ono što bude njima najzanimljivije jeste da pišu svoja imena. Naše ime je Ivona, jel tako? Tako da mi prvo pišemo Ivona. I-V-O-N-A. Uzeli smo drugi flomaster, neku drugu boju da bude interesantnije i onda pišemo Ivona. Naša Ivona već zna da piše svoje ime. Uglavnom, ukoliko ne znaju, neka probaju slovo po slovo. I-V-O-N-A. Ivona. I tako ponavljaju više puta. Hajde još jednom napiši Ivona. Dok ne usavrše. I tako smo mi naučili još po neko slovo. A to je I-V-O i N. Dodat ćemo na naš spisak. I-V-O-N. Ivona. Da vidimo, jesi li napisala? Ivona. Ono što sljedeće bude zanimljivo, ukoliko imaju brata ili sestru, da to budu njihova imena. U našem slučaju to su Marija i Bogdan. M-A-R-I-J-A. Marija. M već znamo, A već znamo, R nam je novo slovo R, I već smo imali kod Ivona, J nam je novo slovo, znači R i J. Kako ti ide, Marija? Da vidimo. M-A-R-I J-A. Sada ovo se često dešava da pišu na opačke. Znači ovo je C umjesto J. Znači J ide ovako. J. Ne ovako, nego ovako. J. Hajde probaj da napišeš opet Marija, ali J vidi kako ide ovako, da ne bude na opačke. Hajde još jednom, Marija. Kod nas sada ovo ide lako, ali mi smo ovo jako dugo vežbali. Svaki dan po malo, slovo po slovo, reč po reč, mama, tata, baba, deda, Ivona, Marija i to onda posle ide vrlo lako, kao sada Ivoni, Marija. Ovo je nekako ne ide, sve na opačke, zar ne? Probaj da počneš odavde i na ovu stranu i onda da ga spustiš. Hajde probaj samo J da napišeš. Probaj samo J da napišeš. Bravo, pa to je odlično. Ajde još jedno J ovdje. Odlično ti ide, odlično ti ide. Hajde još jednom da napišeš Marija. Aha, ti si već počela Bogdan. Znači, naš bata je Bogdan. B-O-G-D-A-N. I tu imamo već slovo B smo radili kod baba. O smo imali kod Ivona. G nam je novo. G. D smo već imali kod deda. A smo već imali svuda i N smo imali kod Ivona. Znači, novo slovo nam je G.
G nam je novo, tako B, O, G, D, A, N. I to Ivona već zna, Bogdan. Tako da prvo idemo sa tim imenima, vlastitim imenima, znači ime deteta, ime brata, ime sestre i to ponavljamo dokle god dete ne nauči.